Ja najprej mogu da kažem svoj prvi utisak, da sam impresioniran ovim što sam video. Dakle, došli smo u radnu posetu, ovo je objekat koji se i dalje gradi, imali ste priliku vi da vidite u nastavku, a u ovom objektu, u ovoj prostoriji je počela probna proizvodnja sa blizu 200 radnika. Ono što mene raduje je da su radnici već bili u Velikoj Plani, da su videli kako se tamo radi, da su zadovoljni uslovima. Pitao sam ih i ovde kako su zadovoljni uslovima, za sada jesu, nadam se će tako biti i dalje. Još jedna dobra vest je što se ovde šije za evropske modne brendove. Pitao sam da li mogu da kažem koji su, nisu mi dozvolili, pa neću reći, ali verujte, to su vrh evropskih modnih brendova sa izuzetno zahtevnom opremom. Kao što vidite, mašine su potpuno nove i ceo ovaj prostor kada se bude adaptirao bit će na 5000 kvadrata, to je fabrika pristojne veličine. Ovde, kao što sam rekao, radi negde blizu 200 radnika, a u nekom cilju, neki cilj jeste da radi preko 500 zajedno sa administracijom blizu 6 radnika. Dakle, ovo je na neki način oživljavanje tekstilne industrije u Pirotu, posle sloma i stečaja Hamure, i odlaska 1. maja u stečaju čini mi se da smo izgubili nadu da će tekstilna industrija obnoviti, ali dolaskom Emi Rolja, kupca 1. maja, i evo dolaskom jednog turskog investitora koji je već prisutan u Srbiji, u Pirotu se vratila tekstilna industrija. Zadovoljan sam da ima interesovanja radne snage, zadovoljan sam onim što sam čuo da je ispoštovao sve što je gospodin Safin obećao, to je da će minimalna zarada biti 20% veća od minimalca, da ljudi mogu da dođu do pristojnih zarada u tekstilu ako svoje norme ispune, a to je već 50 i više hiljada dinara, i ovo je zaista značajno iz mnogo uglova. Ja sam, čini mi se, bio malo nepoverljiv da će gospodin Safin stići sa onim ciljevima i dinamikom koje nam je najavio. Rekao je 1. aprila probna proizvodnja, kao što vidite, počela je probna proizvodnja, ali ima još mnogo zaista posla. Ovde je ulaganje samo u mašine koje su sve nove, kao što vidite, japanske proizvodnje, neke kineske mašine, blizu 1 milion eura, ja verujem da je toliko i u adaptaciju objekta. Dakle, lokacija Sarlak, koje jeste privatno vlasništvo, ali čini mi se dugi niz godina stajala zapuštena zgrada, delimično se ona koristi kao magazin za gume Tiger Tiresa, ali ovaj deo je bio zapušten, stavlja se u funkciju proizvodnje na najbolji mogući način. U ovom trenutku 200, za pola godine, godinu više od 500 radnika je fabrika koja će značajno pokrenuti i ostalu prateću industriju u Pirotu, naravno i taj novac će da se troši u Pirotu i bit će puni i budžet i moći ćemo naravno da razvijemo naš grad. Najpre mi smo od prvog trenutka nudili servis, naš servis što se tiče svih mogućih usluga koje lokalna samouprava pruža, kontakata i stvaranje ambijenta da je Pirot dobar grad za investicije. Oni su ljudi obišli druge lokacije, naravno tu je istorija radne snage, tradicija radne snage u određenoj oblasti veoma bitna, efikasnost lokalne samouprave i komunalnih preduzeća, dobar prijem kod ljudi koji žele da reše neki problem, dakle mi smo se tu našli kao medijatori i kao što vidite kad je došlo do realizacije ove fabrike, uspešno smo završili posao. Mi smo predočili mogućnosti koje slobodna zona pruža investitorima, naročito kada su to uvozno-izvozni programi. Mi smo u okviru režima slobodne zone oslobodili ljude i raznih nadoknada, priključaka na javno komunalna preduzeća, nadoknada za uređenje građevinskog zemljišta. Gospodin Safet je želeo da ovde taj objekat privede nameni, a mi možemo u nekom narednom periodu, ukoliko oni to žele i imaju interesa, da i na ovoj lokaciji proširimo režim slobodne zone. I jeste nam u planu da u narednom periodu ljudima koji vode ovu fabriku predstavimo kakve sve mogućnosti slobodna zona Pirot pruža onima koji rade u okviru režima slobodne zone i nadam se će to iskoristiti. Ovde je već zaposleno 200 novih radnika, ideja im je da u određenom periodu, ja se nadam, do kraja godine dođu do 600. Tiger Tires planira 300 novih radnika i takođe proširenje proizvodnje i pomeranje ka brendu Michelina, u ovom trenutku 1 milion guma godišnje, a to će rasti i to je jednostavno dalji rast i razvoj grada Pirota, smanjenje nezaposlenosti, omogućavanje da ljudima koji žele da žive ovde dođu do posla, dođu do plate i da tu platu troše u Pirotu, a mi ćemo se truditi da podižemo kvalitet i životni standard građana i u tom drugom smislu, da imaju gde da odu, bioskop, pozorište, šetnja, kvalitetno provođenje slobodnog vremena, u ostalo zato radimo i otvoreni plivački bazen, zato uređujemo šetalište i turističke destinacije u čitavom našem gradu.